Malo ulevo i... Kaži, doktor Žabac je najveći zli genije na svetu. Genije. Kenija. Genije. Kenija. Ne. Kaži genije. Kenija. Dobro liči. Genije. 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 Zanim super voća, Voltar, doktor Žabac, viđa napad, puca Gedon, Savez super voća, T-O-Z-A. Baš je dobar tricikl. Da, znam šta se svi pitate. Jeste, to je stvarno Abominator BMX. Ultimativni zli model. Jao, ima merač brzine, i sirenu, i točkove, i volan, i zastavicu, wow, i sve ostalo. Možda nije dobra ideja da pokazuješ svima tricikl. Voltare, mogao bi da privuče pažnju, a to ne bi trebalo. Ma o čemu ti to, doktore Žabac? Vidi kako se deci sviđa. Ko zna na šta su sve oni spremni samo da bi im pao u te pokletne male šake. Ne dam da ga dirate, ne dam da ga vozite, on je samo moj, čujete li? Gubite se iz mog dvorišta, palite odavde! Ne dam da voze, ne može, ne dam, samo moj ultimativni zli model, beži. Baš volim da vozim tvoj BMX, Voltare. I ja isto. I ti ga nikada nećeš voziti. To je samo san. Baš je lep, Voltare. Svi hoće da mi ukradu tricikl, svi ga oni žele, ali neće ga dobiti. Moraš da ga zaštitiš, doktore Žabac. Sagradi zamke, pojačaj obezbeđenje, znaš sve te tvoje naučne plesavštine. A zašto samo ne narediš Riđem i Kucogedonu da ga čuvaju? Ne verujem Riđem, on bi svakog pustio da ga vozi, a Kucagedon bi ga sigurno pojeo, on sve ždere. Ne, samo ti si zadužen za odbranu i zaštitu mog tricikla, Žabac. Stvarno? Najzad, oživeo je. Da, oživeo je. Ej, tiše tamo malo, ne mogu da spavam od tebe. Za samo jednu noć postigao sam nemoguće. Predstavljam vam novi sigurnosni sistem za sklonište Saveza super zloća. Baš se bezbedno osjećam. Doktore Žabac, ovo sve izgleda potpuno isto. Aktiviraj odbrambeni protokol Couch 2. Ej, kako si to uradio? Pođite sa mnom i sve ću vam otkriti. Ej, ovo treba malo da podmažem. Ovo je TOZA, triciklo odbrambeno zaštitni algoritam. Dobro jutro, gospodo. Nadam se da ste lepo spavali.
Našao sam procesor za njega u kontejneru. I kako ova kanta može da zaštiti moj tricikl? Dozo, demonstriraj, molim te. Zahvaljujući mom tvorcu, doktoru Žabcu, ova garaža je opremljena vrhunskim senzorima i zaštitnim merama. Uveravam vas da je Abominator BMX ultimativni zli model, sasvim bezbedan. Slušaj, Tozo, ne zanima me ta tvoja tehnologija. Samo hoću da osiguraš da niko nikada ne priđe mom triciklu, ni slučajno. Jesi li siguran, Voltare? Pa rekao sam ti. U redu, aktiviram odbrambeni protokol. Pa baš fino. A sad je vreme za prvu vožnju na mom... Uljez, upozorenje, odstupi od tricikla. U redu je, Tozo, to je samo Voltar. Da, poštovani ingeniozni tvorče, ali njegovo naređenje je bilo sasvim jasno. Hoću da osiguraš da niko nikada ne priđe mom triciklu ni slučajno. Pa upravo je, zar ne? Nisam to rekao. O, žao mi je, gospodo, ali morat ćete da napustite prostoriju. Baš neću. Uljezi eliminisani. Prijatan dan želim. Tozo, puštaj nas unutra! Ne, Voltare. Postoji značajna verovatnoća da ćeš opet pokušati da priđeš triciklu. Riđi. Uljez detektovan. Uljez detektovan. Čekaj! Lansiranje sledi. 3, 2, 1. Izvini. Hej, pa nismo u garaži. Ovdje je baš tesno. Voltare, pazi! Uljez, uljez, uljez. Riđa napasti, razvali vrata. Ali ako ih razvalim, posle će da vuče promaja. Ako ih razvališ, daću ti da voziš tricikl. Idemo! Jao, izvinite, komšija Stevo. O, baš ste uporni. Bravo, kocanjedone! Aktiviram odbrambeni protokol prvog nivoa. Paljba. Poginut ćemo! Juj, uspeli smo! Uspeli smo! Ni korak dalje, gospodo. Ne, moj BMX! Tozo, šta to radiš? Žao mi je, Voltare, ali više nemam izbora. Jedini način da vas sprečim da priđete Abominator BMX-u ultimativnom zlomodelu je da ga uništim za 10, 9, 8, Kako je divno zao! 7, 4, 7, 10, 32. I jedeš u centralni procesor!
Kucogedon zaglupljuje Tozu! Čuda rasturujem bicikl na komande. Juhu, samo tako Kucogedone. Sladoled. Šta ćemo sad, kompjuteru jedan? Jeha! Zbogom, moja divna kreatura. Ali ako nema više Toze, ko drži frižider da ne padne? Žao mi je zbog tricikla, Voltare. Ma sad je još bolji. Vidi kako je samo zgnječen. Niko neće hteti da ga ukrade ovakvog. Otvore ručno ta vrata, riđa napasti. Idem u vožnju. Zašto ga jednostavno nije zaključavao?